Dobar dan, dragi prijatelji. Evo nas u Kudasku. Ovdje smo na pijaci da bismo malo sa ljudima popričali, da čujemo istinu na licu mjesta, a ne ono što čujemo na televizijama koje kontroliše Srpska napredna stranka. Dakle, u Kudasku sa ljudima. Jedno lepo mjesto. Dobar dan, poštovanje. Dobar. Kako ste mi? Nije loše. Kako je ovdje kod vas ovdje? Nije loše. Lepo je mjesto, vidi mi. Jest. A jel teško se živi, kažete mi? Kako ko? Kako se ko snađe? Jesu cijene prihvatljive, jesu skupe sad? Zavisi za šta. Recimo meso, te potrebne... Pa meso to redko ovdje koji kupuje. Iskreno, pa mislim svako ima svoju proizvodnju. Aha. Većinom svinje, piliće, pa većinom svako... Mada je sad teško i uzgajati, skupo je mnogo, kukuruz, sve živo. To je malo jest. Cijena je malo veća, ali što radi? Okej, okay. Hvala vam na razgovor. Vi ste u pošti, jel tako? Da, da. Jel teško u pošti? Jest. Poprilično. Vi ovo, samo ovo selo održavate ili... Pa, trenutno ovdje, ali idem sud redom po opštini. Sud, gdje treba. Dobro, hvala vam na razgovor. A inače, pored mene je Dobrica Tanasković, predsjednik opštinskog odbora Stranke slobode i pravde u Smederevskoj Palanci. Dobrice, vidim da je ovdje nekako tiho, tužno, kako bih rekao, nije baš tako sjajno kao što na RTS-u predstavljaju stvari. Pa definitivno nije. Čeka se nešto da se pokrene, mislim, ovdje. Ajde da imamo osvijek. Dobar dan, ljudi. Kako ste mi? Poštovanje. Penzioneri. Jel dobro? Može bolje. Znamo za bolje, jel tako? Kakva vam je pijaca? Recite mi, su skupe namirnice, jel teško za... A vi proizvodite, jel? Jel uspevate da plasirate to što proizvedete? Samo za porod. Znači, ne možete ovaj dalje, što kaže, da se distribuira na pijace i tako da. Jel da? A dobro, bar za vas, opet što kaže, ne morate kupovati. Hvala vam, ljudi. Dakle, ajde da vidimo malo sad i ove ljude koji prodaju. Vidite šta kažu, oni samo za sebe, Ne žele, mislim, nemaju možda ni mogućnosti da dalje pa širi plasman. Tako je, tako je. Nemaju siguran otkup. Pa to je problem. To je veliki problem. To je u celoj Srbiji sad ljudi problem. Bi radili, mislim. Dobar dan. Jeste vredni? Malo ste se smrzili, hladno je danas. A recite mi, su ovo vaši proizvodi? Jesu. Jesu? Vi proizvodite i jabuke i... Pa recite mi, hladno je danas i teško je danas i prodavati sve to, jel? Vidite kako hladno. Jeste. A jel uspevate da prodate nešto, jel? Jel da nema, znači... Au. A koliko vam je ovaj kilogram jabuka, recimo? 40 dinara. Više nego tada. Pa kako 40 dinara? Lepo. I to ne ide. I to ne ide? Da, pogledajte. A šta mislite da je uzrok tome? Jer nemaju ljudi para ili... Nemaju ljudi para, da. Ni penzioneri, slabo je sve. Ja ne znam šta da kažem. Mi moramo stvari mijenjati na bolje. Ovo neće valjati za Srbiju. Ovo neće valjati. Svaka čast izdržavate i ovu zimu i ovako se, što kažem, mučite. I bolesni, jel? Ja se nadam da će biti bolje. I moramo se bolje za bolje. Hvala vam na razgovoru. Živjeli. Doviđenja, prijatelj. Da Bog da i prodate malo bolje. Hvala vam. Da, hoćemo, razgovarat ćemo. Evo, ljudi nas kažu, hoće da razgovaraju, ali ono što vidite, smrzavaju se, kažu slabo. Muka je to velika. Velika je muka. Da zaradim. Znači, po čemu je ovaj kraj poznat, inače, ovdje? Po proizvodnji, ratarstvu, poljoprivredi, generalno ili ono stočarstvo? Stočarstvo, ali i to je uništeno. Pa kažu samo za sebe, čuo sam za to. Za sebe, mislim, to je svako ono, vjerojatno sad ima kravu. Čisto za sebe, mislim. Da, da. Nema to više ono što je nekad bilo. Sad ćemo da odemo na pijacu, sađemo u drugu stranu pa da vidimo tamo. A šta je ovo? Dobar dan. Dobar dan. Jeste vredni? Nemoj jeste vredni? Možda pričamo o ovoj visine. Nema, šta ste... Na ovu zimu jesmo. Na ovu zimu jeste. A šta prodajete to? Stari hleb. Stari hleb. Pa jel uspijete da prodate nešto? To je pretpostavljam za stoku, jel? Za stoku, ovdje ima dosta sačenih kućića. Čuvaju kućiće. Pa to je sad jeftinije to da kupuju, nego da kupuju kukuruz koji je toliko skup. Pa kućići ne možda jedu
A mislim na svinje, ako je za svinje i to, da, naravno. E, znate kako? Seljaci malo pomešao pa se snađe, malo ovo, malo ova, jer ti nije neko kukuruz. Pa da, pa jer najčešće se svinjama u napoj baca i onda, a i znači i za kučiće i za sve. Za svinje, za babe godi za mačke. Pa jel kupuju to ljudi ovde? Pa ide, nije, ona, soli. A može bolje. Dobro, neka vam je prijatno. Da ide dobro prodaje danas, hvala vam. Eto ljudi, kao što vidite, ovde se kupuje u selu i taj stari hleb. Dakle, evo i to je biznis ovde jer skup je kukuruz, jel da? Ako je za svinje i... Pa mislim, tek će biti, ja mislim, sledeće godine. Da, da, da. Koliko je sada đubre? Jest, jest. Đubre je sad poskupilo čak 200% u odnosu na ono ranije što smo imali. I jako je danas setu, uopšte razmišljati o setvi je danas teško. Ne isplatio, mislim bio koliko ljudi... Jel ima mnogo penzionera u ovom kraju ovde? Ima, pa mislim, evo vidite i sami. I koja je prosek penzije? Su male penzije. Pa znate, poljoprivredne penzije 12.000. Poljoprivredne, da. Realno, kako može da živi čovjek? Evo ga, imamo još opet, pa ovo je baš biznis oko hleba da se... Dobar dan! Dobar dan! Ništa manje, poštovanje. Takođe. Ja sam Dejan Bulatović, potpredsednik stranke Slobode i pravde. Ja sam Keša iz Selepta. E, drago mi je. Pa vidim da ovde kod vas, to nisam vidio da je to biznis, ovaj stari hleb. Vidiš, kad nema drugi posao, aj nešto se radi, ali nema ništa. Jel to sad uzimaju, pa sam pričao za napoj, za svinje, za... Pa da bome hranu stoku. Pa to je jeftinije sad nego kukuruz da kupuju ljudi i žito, da. Džabe kad za seljaka niko ne pita, ne daju ništa, propade sve. A se bavite i vi malo stočarstvo? Pa bavimo se, džabe kad ne možeš izaći na kraj, sve što uložiš, ne možeš da na kraju izvadi stoci. Pa Dobrica, ja slušamo na RTS-u da penzioneri dobro žive, da svi lepo žive. Pa živo, pa živo, ne možeš da sad da u kraj stavim. Nije to baš tako kako oni pričaju, jel da? Oni pričaju, ali treba bar da bude 50% od toga. Pa ja čujem ministra Nedimović kaže da poljoprivreda nikad bolja nije u Srbiji. Subvencije, sve. Subvencije, sve super. Pa vidi se, da, subvencije prijavu, ali kad dadu, po dve godine. Košija, koliko imate subvencije na koze koje držite? Koliko imam? Pa imam 7 milijade po komadu. Ali kad dobijem? A znači ne dobijate redovno, to je ono. Znači, toliko je dobro u poljoprivredi da je biznis sa starim hlebom najbolje. Jako ste dobro to sad rekli. Da preživimo, da preživimo. Užas. Nema ništa drugo. Hvala vam na razgovoru, svako dobro i da ide biznis danas. Hvala vam. Kao što vidite, evo, ja sam se sad iznenadio da je ovde stvari najbolji biznis, kako vidim, sa starim hlebom. Da ljudi faktički, im je to jeftinije da prodaju taj stari hleb nego da kupuju kukuruz, pšenicu, jer je sve mnogo skuplje. Ne govorimo o premiksima i sve ono što ide za svinje, recimo. Više i koncentrat ne mogu da kupuju, ljudi mešaju, prave sami, kako to ide, samo odlažu mi svinje. Ali ono što vidim da niko nije zadovoljan, imate ljude koji čak rade u državnim poslama, ovo je čovjek u pošti, kaže, životari se, teško je. Pa kako nije, ne može, mislim, prosečna plata i... Platim da radiš 35.000, neka radi svi u kući. Da, da. Četvora, primjer, otak, muž, žena, otak, majka, pa koliko može da se živi? Hoćemo ovamo, ovde je pijaca, jel? Da, da, da. Otićemo malo da vidimo kako to sve izgleda, ali je važno da Srbija vidi. Evo vidite ljudi kako to izgleda. Nema to nikakve veze sa radio televizijom Srbije, nema to nikakve veze sa Pinkom u novinama Informeru. Nema istine uopšte u onome što govori Nedimović, Ana Brnabić, predsednik države. Srbija je siromašna. I ovo je dokaz. Evo, kad dođemo u ovaj deo Srbije, ovde nismo bili nikad, i kada vidimo ovu jad i bedu, pa to je Srbija. I nemojte da lažete više ovaj narod. Ovo je realna činjenica. Ovo ništa nismo pripremali. Došli smo ovde da vidimo, da popričamo sa ljudima. Videli ste, ljudi se ne sklanjaju, razgovaraju, žele da kažu da je u poljoprivredi jako loše, žele da... Dobrice, imate vi neko rešenje za ovaj kraj? Jeste razmišljali u ime stranke Slobode i pravde kako bi... Samo da se vrate subvencije po hektaru, mislim... Na 12.000, da. Na 12.000, to ja mislim da to nije veliki problem. Da bi čisto ljudi mogli da obrade, mislim, koliko je cena goriva. Dobar dan. Kako ide?
Odlično, da ne kvarimo. Ne bi bilo dobro. Cena goriva sada i pre 10 godina nije isto. Pa da, nemamo ni gorivo za, bez akciza za poljoprivredu, nemamo ništa, da, jasno je. Nikakvu pomoć nisim. Šta ima sad za 4 dan. Po hektaru? Šta imate kupiti? Pa 20 da, da. Litra nafta. Evo, pogledajte, to je pijaca, ali slabo nešto ljudi ima. Mršavo, mršavo. Dobar dan, gospodine. Želim da vas pozdravim. Dejan Blatović. Nemamo vremena da komentar, zaledili smo se. Zvidi da ste se stale, se dosta hladno. Razumjeli smo se, a recite mi, je li bar nešto ste uradili danas? Nismo ništa, manuli smo politiku odavno, bacili motiku, uhvatili erotiku, prije. Ako možda pobedimo. Razumjeli smo se. Vidimo se mi 4. aprila, ja mislim da je ljudima svima jasno da daće Bog, da su jednostavno shvatili da je ovo sve teže i teže. Vidim da niko nije zadovoljan sa evo, današnje prodaje, pogledajte, ništa niko nije uradio. Nema ni ljudi. Jeste hladno, slažem se, ali ljudi ništa nisu prodali, ništa nisu radili. Dobar dan. Jesu vaši domaći Rezanci, vi radite? A recite mi odakle ste? Tu ste blizu, a kažite mi jeste uspjeli nešto da prodate od tih domaćih proizvoda? Prodaje se nešto, slabo. Slabo, jel? A kažite mi, je li to tako duže već vremena ili to je u posle vreme? Sve gore i gore. Sve gore i gore. I ove kolače, sve to vi radite. Evo neka vidi Srbija domaće proizvode. Evo kako to se lepo izgleda i ovi Rezanci se žute. Vidi se da stvarno se insistira na kvalitetu. I kore ove za gibanice i za sve. Imate baš firmu koja to proizvodi. I evo vidite, ljudi su zaista kreativni. I kad pogledate sve te proizvode, stvarno su fantastični. Ali mislim da je problem što narod nema para otprilike. Samo to. Samo je to problem. Narod nema para. Evo vidite, ovo je generalna situacija u Srbiji. Ovo je Srbija. Ovo je Srbija i ovo je realnost. Evo pogledajte. Nema ljudi, slabo se prodaje. To ne kažemo mi, to kažu ljudi koji prodaju ovdje, prodavci. Dobrice, reci mi, rekao si da imate plan oko poljoprivrede. Reci mi, jel imate generalno plan za poboljšanje ove jadne situacije u kojoj nas je uveo SNS? Na čelu s Aleksandrom Vučićem i celom to oligarhijom. I koji je plan zapravo za ovakve manje razvijene ruralne sredine? Da ostanu mladi najvažnije na selu. Odlaze mladi odavde. Škole se manje u učenika, vidi se po tome kako koja godina se manje dete se rađaju. Definitivno je to problem. Ali imate lepše, mislim, prirode ovdje. Pa nema, ovo je prelep kraj, zaista. Ali ono što sam primetio, ne znam, si ti video, niko nije rekao, nemoj da mi pričaš, ja sam za Aleksandra Vučića iz SNS. Ne, niko. Mi smo našli nijema, možda da smo malo bolje tražili, ali bojim se da ne bismo našli čovjeka koji je baš za SNS. Da su ljudi kivni, besni, ljuti, jednostavno, ljudi slabo prodaju tu robu, slabo, posebno oni ljudi koji proizvode, recimo, tu domaću hranu. Kako nema... je naterala da pravi Rezanci da dođe ovdje? Pa jest, jest. Da prema ni porodica. Jest. Vjerojatno ne može ni sa tim. Pogledajte put samo isto. Kako oni tu stazu. Kako je to u lošem sve stanju. Zaista, zaista nevjerojatno da nekako je potpuno sve devastirano. Tako sam ja. Vidio sam ulazu, bukvalno sam kola rasturio sa onim novkim rupe. To su bunari na putu. Ali dobro, evo vidite i psi, evo, i niko sadak, to. Izvinite što ću izvolite, da se ubacim. Ja do skoro nisam, koji sam tu iz okoline znao. Sadak ima divan manastir, ovdje ima jezero. Znači, ovo je na 50 km od Beograda, divna lokacija za turizam. Kada se posećuje, radi, bude ovaj... Sad je hladno. Pa dobro, sad da. Ja kad sam bio, manastir je u solidnom stanju, to monasi održavaju, jezero je tužno. Znači, gdje bi moglo da se zaposli jedno 10 ljudi odavde iz ovog mesta i da radi nešto, tako je u cijeloj našoj opštini. Jasno, i ima tu potencijala dosta. Dobar dan. Dobar dan. Pa evo, u suštini,
da više ne oduzimamo ljudima vreme koji gledaju ovaj live. Uglavnom, radit ćemo ovo po celoj Srbiji, obilazimo celu Srbiju i suština je da ljudi vide istinu. I mislim da svi oni koji gledaju live znaju da je u njihovim krajevima tako, ništa to bolje nigde nije. Sve to preslikano. Jeste, ali suština da to nema da vidite na RTS-u, na tim medijima, kao što smo rekli. Kada ministri opisuju stanje u zemlji, oni to opisuju na sasvim jedan drugi način, kako realno stvari stoje. A realnost je da je pijaca poluprazna u koliko sati? Evo, faktički pola 11, mi smo došli ovdje mnogo ranije, ništa tu nema promene nešto. Da je bilo nešto ljudi, kao što vidite, ovi ljudi kažu da ništa nisu prodali. Ali jadno je to sve i bedno, ali je zato važno da ljudi 3. aprila naoštrimo olovke i da idemo svi na birališta, da izađemo na biračka mesta i da promenimo ovo stanje. Ovo stanje mora biti bolje. Za nas je tada referendum, po meni. Tako je. Referendum je 3. aprila. Bolja i lepša Srbija nego ovo ovde sad što vidimo. Zdravija, zdravija. I zdravija, između ostalo. Dobrice, imaš možda nešto da kažeš, posebno našim pratiocima na Facebook live-u. Imaš neku poruku odavde iz ovog dela Srbije? Da mladi izađu tog 3. aprila, tada je referendum za nas. Jer mi ostajemo ovde. A ko je? To je moje, ukratko poruka. Evo, čuli ste Dobricu, čuli ste stvari iz ovog kraja. Dakle, poruka je da mladi ostanu, da oni koji su otišli nekako i vratimo, da ih nagovorimo da ovde mogu da se bave i poljoprivredom i da se bave svim ovim... Nismo mi lenj narod. Nismo, daleko od toga. Nego nema perspektive zbog toga, trenutno. Jeste, jeste. Eto ljudi, ja mislim da ste vidjeli sve, sve vam je jasno. Vidimo se na nekom sledećem mestu u live-u. Želim vam svima prijatan dan i do uskora. Do slobode i pravde. Živeli!